Mnogi tekijanci znaju da već početkom same zabave zapravo prestaje i njihova fešta. Sutra dan, kao što smo rekli, tekija će postati jedno drugo prazno, pusto i lepo mesto. Nažalost, tako je i tako će vjerojatno biti još dugi niz godina. Naša zemlja još uvijek ne zna da iskoristi svoje more, a to je Dunav. No, bilo kako bilo, poštovani gledalci, ovo je bila priča o tekiji. Priča o bučki ili o tekiji, to dođe jedno te isto. Priča o tekijancima ili o tome da li je bila stara ili nova tekija lepša, uvek je u dilemi. Naravno da je nova lepša, ali tekijanci to ne žele da priznaju. Međutim, ima jedna anegdota. Kad god se nađu dva, tri tekijanca, starije dobi ili tako neki srednji godina, obično se započne razgovor o tome ko je lepši, stara ili nova tekija. A u staroj tekiji je mnogo lepše bilo. Zašto? Pa bilo je specifičnost terena je bio drugši. I mentalitet naroda je sasvim drugačije bio. Valjda je bilo tako vreme. Bila je ona, mislim, Đerdapska rečna uprava, to je ovi piloti koji su provodili brodove. Tu je uticalo mnogo. Jer su oni dosta su dobro bili plaćeni finansijski, pa onda je mesto moglo da opstane kao finansijski, pošto nije bilo fabrike, nije bilo ništa. I onda se narod lagodno živeo. Od ribolova, bilo je dosta ribolova, prodavali su tim koji su bili zaposleni u Đerdapskoj rečnoj upravi kao piloti koji su sprovodili brodove, oni su imali novaca, a ribari su mogli lako da prodaju ribu. I živjeli su i od ribe, živjeli su i od poljoprivrede, jer je bilo ipak dosta ravnice od obale do ovoga brda gde se sad nalazi tekija nova. Bilo je, na primjer, negde 500-600 metara od ovog brda do obale starog Dunava. To je bila ravnica, plodna zemlja, narod je živio i od toga. Ja bih rekao, tekija je lepa.